Prva ljubav desila se već negde u prvom razredu osnovne škole u 7. godini. Ali kao što sam već imao prilike da izjavim, bile su bliznakinje. Pa nisam znao u kojoj sam se zaljubio. Volao sam i jednu i drugu. Srednje škole je bio prvi put sam imao mešano društvo, jer za moje vreme školovanja i u osnovnoj školi i u gimnaziji mi smo bili isključivo muška, odnosno ženska odeljenja, a ovde smo bili pomešani, devojčice i muškarci. I u svakom slučaju da su najlepša uzbuđenja bila ekskursije, koje su bile česte. Svakih mesec dana bi išli nešto, s obzirom da je to ekonomija. Obilazili smo fabrike. Jedna od najlepših je ostala uspomene iz Subotice kad smo obišli fabriku čokolade i prejeli se čokolade. Omiljen predmet mi je bio knjigovodstvo, iz prostog razloga što mi je profesor Obrenić, inače muž poznate naše pevačice Danice Obrenić, bio razredni starešine i predavao mi je knjigovodstvo i puštao me sa časova knjigovodstvo da idem na treninge pevanja u radiju i na audicije i to mi je ostalo ovako kao najmiliji, tu sam bio dobar. Najtežih i koga ću celog života zapamtiti, to je bio engleski, koji nisam voleo, a eto kasnije se desilo da sam dobio ćerku u Americi i hteo ne hteo mora da naučim koliko toliko engleski jezik. Pa, tako srednji, nisam bio odličan, nisam bio ni dobar, bio vrlo dobar.